Pa samim tim ako kažem da je bilo pre 37 godina, da sam ja tada imala 16,5 godina, bilo je predivno. Da, bila je zaista velika čast i zadovoljstvo predstavljati Jugoslaviju na igrama bez granica, Pirot koji je tada u onoj velikoj zemlji bio samo jedno zrno u moru, a ukazati, da ti se ukaže takva čast, mislim da smo mi to zaista ozbiljno shvatili. Imali smo divne profesore, pedagoge koji su radili sa nama, pokojni profesor Žrcko koji je zaista umeo da nas pripremi i Bane Tajler koji se i kasnije pokazao kao izuzetno dobar kondicioni trener košarkašima i ima uspešnu trenersku karijeru. Dakle, prvo je trebalo napraviti selekciju među odličnim pirotskim sportistima. Ja se i dan danas čudim kako se desilo da ja sa 16,5 godina ispunim sve te kriterijume i da budem deo ekipe, tačnije bila sam rezerva, ženska ekipa je brojala 4 članice i jedna rezerva, a muška čini mi se 8, ali neko od muškaraca će to bolje znati. I prvo je taj deo bio jako za nas naporan i neizvestan dok smo prolazili te kvalifikacije. Ogromna sreća i zadovoljstvo kada smo se našli na spisku za jednomesečne pripreme, a i to nije bilo definitivno, znači posle priprema ponovo je bila selekcija. Mesec dana priprema na planinarskom domu, to je bilo na granici izdržljivosti, nije apsolutno bilo nikakvih povlastica, ni mogućnosti da se pravdamo, naravno svima je bio interes da budemo deo ekipe, pa i kad nismo mogli, mogli smo, jel? Rano ustajanje i prvi jutarnji trening, mislim da je bio oko 6:30, takozvani footing pre doručka, trčanje, doručak, kratak odmor i prepodnevni trening. Mi smo imali skicu igara, tako da smo otprilike znali kako će svaka igra da izgleda, ne do detalja, pa smo onda pravili improvizacije. I simulirali smo, znači, kako izgledaju igre. Tako da smo zaista dali maksimum sebe. Sećam se, recimo, šta mi je bilo najteže tada. Dobili smo one tigrove gumene čizme do kolena, broj 45, ja inače nosim 38. U tim čizmama mi smo morali da trčimo uzbrdo, pa ne znam, meni se tada taj uspon činio, a i danas kad prođem tamo i vidim tu livadu, uopšte nije jednostavno. Čizme ispadaju, vrućina, ali to je sve moralo da se izdrži. Ali naravno, bili smo mladi, poletni, i ono što krasi sportiste od uvek, a nekada čini mi se još i u većoj meri je to bilo izraženo, jedno divno drugarstvo, prijateljstvo, želja da se jedan drugome pomognemo. Nismo bili rivali, bili smo na istom zadatku i svako svakoga je podizao. Ja znam da sam posle možda nedelju dana bila u krizi, da zovem roditelje da me vode kući, ja ovo ne mogu da izdržim, znači to je bio non-stop trening. Ali zaista jedna bliskost, druženje, mi smo mesec dana bili na pripremama i 10 dana put i boravak u Švajcarskoj, tako da je to bilo dovoljno vremena da se mi toliko zbližimo, da i posle 37 godina mi smo jako dobri drugari i volimo da se sretnemo. Naravno, sve su to bili i ostali još uvek dobri pirotski sportisti, pamtimo ih i u fudbalu, rukometu, košarci i tako dalje. Kako je bilo u Švajcarskoj? U Švajcarskoj, prvo, to je bio period kada si sa jugoslovenskim pasošem mogao da ideš bilo gde. Kada si se osjećao bezbedno,
kada je dinar bio valuta koja je bila u menjačnicama Švajcarske, znači kad mi smo dobili od RTS-a neke dnevnice, ne sećam se ni red veličine para koji je bio, naravno roditelji su mi dali džeparac, dinare nosiš u džepu, ideš u Švajcarsku, uđeš u švajcarsku banku i menjaš dinare za švajcarski franak. I to je bilo to. To je prvi dobar osjećaj. Da, jedan lep osjećaj. Švajcarska je predivna zemlja. Te prve utiske nosim iz 81. Imala sam sreću da ponovo posetim Švajcarsku i zaista to je jedna uređena planinska zemlja, ko voli prirodu i ko voli red, idealna zemlja za život. I još koju reč o samom takmičenju, nadmetanju? Naravno, to je sve bilo, verovatno su mnogi gledali to tada i sećaju se te igre koje smo mi simulirali na planinarskom domu, sad smo imali prilike da vidimo kako to uživo izgleda, poligon i sve to, bilo je poprilično slično onome što smo mi vežbali i ta naša fizička spremnost i ozbiljnost tokom priprema urodila je plodom, delili smo treće i četvrto mesto, malo je falilo od drugog i do prvog mesta, to su bile zaista nijanse u pitanju. Divno je bilo druženje sa ekipama iz drugih zemalja, sa Portugalom smo se divno družili, bez obzira, dobro znali smo tada iz srednje škole, recimo ja sam znala francuski, sasvim solidno, ali to je ta neka veza među sportistima, jedan divan duh zajedništva, na kraju nije ni bilo važno ko pobedi, to je bilo jedno divno druženje, divno iskustvo. Meni lično, jedan možda prelomni period u mom odrastanju, prelazak od detinjstva na devojaštvo i jako divna iskustva kasnije za život i divna prijateljstva koja traju i dan danas.